Čas svima, evo me opet. Nadam se ste mi dobri, zdravi, srećni. Danas ćemo časkati malo o folikulometriji, ovulaciji i praćenju ovulacije od kuće. Pošto smo krenuli da radimo na bebi, ja sam otišla kod doktora da uradimo folikulometriju, to jest on me sam posavetao da dođemo da ispratimo ovulaciju ultrazvučno, jel, što je folikulometrija. Kreće se 10. dan ciklusa. Otprilike svaka žena 10. dan ciklusa krene, jer ako su ciklusi na 28 dana, na pola ciklusa je ovulacija, što znači 14. neki 9. eventualno 10. dan se kreće i onda polako do same ovulacije. Moji ciklusi su nešto kraći, ali smo krenuli 10. dan ovulacije i ništa, kada sam došla 10. dan, izmerili smo, sećam se da je bila tada ovulacija na desnom jajniku i da sam imala jedan folikul i da je on bio oko 15 mm veličine. Endometrium je bio dobar, endometrium je isto važan, malo kasnije ću spomenuti. Doktor mi je rekao da dođem svaki drugi dan, znači onda 12. pa 14. dan ciklusa. Kada sam otišla 12. dan, znači dva dana, sve je bilo u redu, folikul je narastao koliko je trebao. Oni obično pucaju od 18 pa do 24-5 mm. Tako. Moj je taj dan bio nekih 17,5 i rekao mi doktor kada dođem za dva dana ne bi trebalo da ga bude. Znači ovulacija bi trebalo da usledi u roku od nekih, hajde, 12 sati, gde bi on bio nekih možda 19 mm, što je u redu, endometrijom je bio dobar. Bio je nekih 11 mm, što je isto super. Endometrium ili zadebljanje materice je važno kako bi plod mogao da se usadi u matericu. To je eto to. Ja sam došla na 14. dan, folikul nije bilo, znači pukao je, ovulacija je bila, endometrium je bio dobar, isto, sve je bilo super. Tako smo mi našu ovulaciju potvrdili. Ja inače osjećam svoje ovulacije kada su mi na levom jajniku, što je jako interesantno. Tada kad sam išla kod njega, je ovulacija bila na desnom i naravno nisam ništa osjećala. I onda sam, na primjer, usledila ovulacije, to jest bol u levom jajniku nekoliko mjeseci, ja se odlučim opet, pošto do trudnoće jel nije dolazilo, sad idem opet na folikulometriju, prosto da se uverim, jel možda da jednom sam imala ovulaciju i potrefila slučajno i više nisam imala. Ajde da vidimo tako random da li ćemo uhvatiti ponovo. I naravno opet je bilo, istu proceduru smo ponovili doktor i ja, sve je bilo okej. Okay. Isto na desnom, gde sam ja njemu rekla, ali doktore, pobogu, mene boli levi jajnik uporno mesecima i kad god dođem kod vas, tada me ništa ne boli, tada imam na desnom. I onda je rekao, ništa, sljedeći put kada osjetiš malo da te bucka, odmah dođi da proverim, iako to je to, nema šta. Tako sam i napravila i već sljedeći ciklus sam potvrdila ovulaciju i na levom jajniku. Tako da, žene drage, ako imate neke bolove u sred ciklus, znajte da vam je to ovulacija. Ja nisam znala dok nisam počela raditi na bebi, onako nekad boli, nekad ne, prosto malo nekad sam se zapitala, onda pročeskam sa drugaricama, joj, njima se to dešava, ko samo me boli, ne znam, sat, dva, ili kada nisi obavešten, prosto ne razmišljaš na taj način i ja nisam znala, a koliko sam čatkala sa drugaricama oko mene, ni one same. Tako da folikulometrija je super stvar za određivanje ovulacije plodnih dana, uopšte da ispratite kako vam je stanje jajnika, normalno, kad idete na redovne kontrole, oni vam urade ultrazvučno da vide da li je sve dobro, ali redko ko će provjeravati ovulaciju, pogotovo ako ste mlađi. Ja, na primjer, nikad nisam imala kada sam išla na redovnu kontrolu, a sada da vidimo za ovulaciju. Kad sam išla u tom drugom dijelu ciklusa, sad ja razmišljam koji je kao i bolji, za preglede svega, ne znam, tako mi je rečeno da ako u drugom dijelu ciklusa dođem, znači od tog nekog 15. dana, sad mi je jasno, vjerojatno i zašto. U slučaju da je i ostao neki folikul koji nije pukao, može spretvrdu cistu i tada to može da se vidi. Tako da sve to ima svoje, slušajte svoje lekare.
Ali isto tako možete ispratiti ovulaciju i od kuće sa LH trakicama. To sam posle radila, nema potrebe da idete svaki mjesec i da plaćate i da radite ultrazvuk, prosto nema potrebe. Te sam od kuće radila LH trakice, kupio se u apoteci, u tim nekim, u tom nekom paku što sam kupila bude 5 trakica, što je sasvim dovoljno. Meni sad dovoljno i 2, ali da krenete od početka, isto kao i kod lekara, od 10. dana ciklusa do 14. ispratite, ona druga crtica se polako zatamnjuje, kako ovulacija predstoji. Vrlo je jednostavno i super radi posao, meni jeste. Svaki put kad god sam osjećala ovulaciju, potvrdio i test, tako da bez dileme radi. Znam da su neke devojke Maybe Baby koristile, meni čak i moj suprug bi imao plodne dane sa Maybe Baby, tako da ja ga uopšte, ništa mi to nije jasno i uopšte mene lično ne pouzdam totalno, ali LH trakice super. Tako da to je eto nešto ukratko što je, što bi vam rekla o ovulaciji, o samom praćenju, o folikulometriji. Šta je super? Super za endometrium, da bi on rastao pravilno i da bi se dobro zadebljavao, ima par nekih prirodnih stvari koje možete da upotrebite. Ja znam za ananas, znam za indijski orah i meni omiljeno crno pivo. Znači, žene u prvom delu ciklusa, od prvog do od petog, recimo kad prestane menstruacija, od petog pa do nekog 10. dana, pijte pivo. Eto, odličan razlog. Šalim se, ali da. Znači, crno pivo, indijski orah, pa čak i badem i lešnici, ananas, sve to jako dobro za zadebljanje endometrioma i što je dobro, što možemo na prirodan način nešto da učinimo za svoje telo. A ima i raznih suplemenata koje ću u sljedećem videu ispričati koje ja suplemente koristim i koji su okej. I čak i prirode neke stvari koje mogu da utiču na sazrijevanje jajne ćelije. Tako da to vam je to od mene. Budite mi dobri i zdravi. I vidimo se uskoro. Pijte pivce. Ćao, čao.